Predsednik opštinskog odbora Demokratske stranke na Vračaru Bogdan Tatić zajedno sa predstavnicima Socijaldemokratske stranke i Narodne stranke na toj opštini registrovao je udruženje Vračar 1 od 5 miliona. Navodi da je to učinjeno da bi zaštitili brend i onemogućili Srpsku naprednu stranku da ponovi scenario iz 2016. Bogdan Tatić je gost dana uživo. Dobar dan, dobrodošli, hvala što govorite za N1. I hajte najpre da mi kažete zbog čega ste vi registrovali udruženje? Odlično ste rečenicu formulisali. Ja bih je ponovio. Iz iskustva iz 2016. godine, kada smo učestvovali na izborima i kada smo predvodili koalicijonu listu opozicijonih stranaka Vračar slobodno, zato što je Srpska napredna stranka u sred kampanje na 3 meseca pred izbore registrovala udruženje građana Vračar slobodno, 26. januara 2016. I time u ozbiljnu opasnost dovela ceo naš trud preko godinu dana spremanja i samog učešća u toj kampanji. Iz razloga zato što znamo sa kim imamo posla. Da Srpska napredna stranka ne bira sredstva kako bi onemogućila političke protivnike, da li vidljivo ili nevidljivo. Iz razloga prema samim građanima i Vračara i Beograda, pa i Srbije, koji učestvuju u protestu 1 od 5 miliona, u jednoj, rekao bih, organizaciji i građanskoj i političkoj, jer oni predstavljaju i građani, i udruženja, i pokreti, i javne ličnosti, gde osjećaju da su najkonformniji, da posle 7 godina prvi put mi imamo jednu pravu stvar, jednu pravu ideju, jednu ozbiljnu borbu opozicione Srbije protiv ovog režima. Dobro, za nije to trebalo, na primjer, da bude posao ideja samih organizatora 1 od 5 miliona? Jeste, i oni jesu preduzeli, koliko mi je poznato, početkom godine. Takođe formirajući udruženje 1 od 5 miliona. Dakle, da se razumemo, Vračar slobodno, nema nameru, ovaj Vračar 1 od 5 miliona, nema nameru da učestvuje u samoj organizaciji protesta. On je formiran da bi se jedan brend, jedno ime, jedan tekovina koja je već 6 meseci prisutna u našem društvu zaštitila. I to su praktično predstavnici ovih političkih organizacija, dakle predsednik Socijaldemokratske stranke, predsednik Narodne stranke i moja malenkost sa Vračara učinili zbog građana Vračara. Na kraju, ako i dozvolite, mi smo kao političke stranke izašli na štandove pre nekoliko meseci i iznad stoji 1 od 5 miliona. Građani su to potpisivali, između ostalog i zbog obaveze prema njima, jer su se prepoznali i osetili da je ovo zajednička borba i tekovina, ovo je učinjeno. Dobro, ali kažete SNS može da registruje slično, oni danas mogu da registruju opet slično udruženje sa malo drugačijim imenom. Dakle, kako mislite da ste im baš na ovaj način potpuno zaustavili ili bilo kome drugom ko hoće da registruje slično udruženje? Naravno, nije ništa garancija. Dakle, naravno da mogu da probaju, ali ja mislim da onda dolazimo na polje i upravnog suda i ostalih stvari. Znači, mi smo spremni da našu i političku borbu zajedno sa građanima, da preuzmemo sve pravne, relevantne i koje su nam dostupne mehanizme i procese kako bi ovo zaštitili. Da li su organizatori upoznati sa ovime i da li mislite da vi na ovaj način možda i zbunjujete građane? Nema zbunjivanja građana. Dakle, ovo je borba zajednička i udruženja i političkih stranaka i građana protiv ovog režima, koji neće prezati ni oko čega, pa ni oko, da kažem, registrovanja imena koje bi moglo da zbune građane. Dakle, ovaj režim je to uradio 2016. sa registrovanjem Vračar slobodno, ali ni to im nije bilo dovoljno. Evo, pričam konkretno o Vračaru. Lažne liste su takođe jedna nus pojava koja se dešava i koja reži Srpske napredne stranke. Mi smo se na Vračaru konkretno suočili sa 5 lažnih lista koje su zbunjivali građane Vračara. I pravo da vam kažem, taj bezobrazluk Srpske napredne stranke nije imao mere na tim izborima. Ako imamo takvo iskustvo iz 2016. u sve ovo što se dešava, opravdano, ako ništa, bar možemo da strepimo, da ćemo doći ponovo u situaciju da nešto što je za njih opasnost, će da probaju da iskoriste. A znaju li organizatori? Da, Jelena je, ja Jelenu znam, dakle, mi smo se viđali i na šetnji. Dobro, vi nju znate, da li ona znate da pre ove, da li je znala za ovu akciju, ona je rekla da nije znala da će ovo da se dogodi. Jelena je, učestvuje u organizaciji protesta, ona zna, dakle, da Vračar slobodno nema nikakve veze sa samim organizovanjem protesta, kao što sam i rekao, nikada ni ideja nije bila da se Vračar 1 od 5 miliona forsira da bi nešto učestvovao u protestima, on je preventivno napravljen da ne bi došli u situaciju da Srpska napredna stranka ponovo bude kreativna i da jednu sjajnu ideju koju je prvo baštine građani, u njoj učestvuju i političke stranke i udruženja i javne ličnosti da bi taj brend zaštitili. Na kraju krajeva, mi smo pričali sa gospodinom Nikolom Kojom, koji je negdje nezvanični autor ovog naziva 1 od 5 miliona i pitali ga, jer znamo za osnovni red.
na naše zadovoljstvo i na njegovo zadovoljstvo on se složio i dao je svetlo da ovo uradimo. Jesu saglasila Jelena Nasonović pre ovoga? Jelena Nasonović je u svom domenu, bavi se organizacijom protesta. Saglasio se Nikola Kojo, koji je negde i prepoznat bio na samim protestima kao čovek koji je, ajde da kažem, slobodno lansirao ovo. Saglasili su se i drugi ljudi i prepoznali da je ovo sjajna stvar. I da ako bi uopšte bilo nekog političkog promišljenja, bi možda bilo i poželjno napraviti u svim opštinama ovakve pokrete i ne dozvoliti Srpskoj naprednoj stranci da i to od građana otmene jedan, ajde da kažem, opet plagijatorski način. Dobro, rekli ste da šta nije cilj udruženja. Hoće li udruženje uopšte na bilo koji način da artikuliše neku delatnost ili će samo ostati kao brend? Ono ostaje trenutno kao brend. Jeste. I nema razloga da razmišljamo o bilo kakvim izborima, jer pod ovim uslovima stav svih opozicionih stranaka da se ne učestvuje. Dakle, ako bude bilo promenjenih nekih okolnosti, mi ćemo razgovarati sa građanima, prvo kojih se ovo i tiče, sa svim udruženjima koji su na Vračaru, jer smatramo da nam je obaveza da opoziciju okupimo i da pobedimo Srpsku naprednu stranku. Dobro, znači udruženje Vračar je jedan od 5 miliona, možda jednog dana bude artikulisano kao politička organizacija. Ne. Ona treba da posluži za ove izbore, da preventivno u ovom trenutku ne dozvolimo da Srpska napredna stranka kandiduje takve liste. I ono može da bude stožer nekog budućeg zajedničkog rada, sve prave opozicije, udruženja građana i javnih ličnosti koji prepoznaju i koji razumeju na kraju krajeva da je obaveza svih nas da napravimo jedan front kojim ćemo pobediti. Na prvim sledećim koji dolaze, to su lokalni izbori na Vračaru 2020. godine, koji se redovno održavaju, kažem ponovo pod uslovom da stranke opozicione donesu stav da se učestvuju na izborima. Ponavljam, u ovom trenutku je stav da se na izborima ne učestvuje i to je sve formulisano kroz političke zahteve. Dobro, samo mi nije jasno sada da li može da se desi da se na izbornom listiću, ukoliko budu učestvovali, pojavi udruženje Vračara 1 od 5 miliona. Vračara 1 od 5 miliona se neće pojaviti jer mi nismo i nemamo manire Srpske napredne stranke. Dakle, kao, evo ja sam ovdje donao, to ću vam ostaviti, možda eto čisto i da podelimo sa gledalcima. 5 lažnih lista koje je Srpska napredna stranka pravila 2016. godine, gomila njenih članova koja je bila u raznim listama i javnost treba da zna, dakle, neke od naziva koji su se tada desili. Naprimjer, imali smo Patkica ne Beogradu na vodi 2016. gde je prvi na listi čovek koji je bio posle zaposlen u sportskom centru Vračar. Da, nije to nepoznata stvar, bilo je dosta takvih, na raznim izborima je bilo raznih lista koje su podsjećale na... Samo građani ne znaju dovoljno, druge, prođu brzo informacije. Da li građanski pokret koji je nastao na ideji da takav i ostane, političari su rekli, bili su dobrodošli da podrže to, da učestvuju na protestima, da stanu iza građana, da li se umeđu vremenu promenilo, da li su umeđu vremenu političari počeli polako da preuzimaju te proteste, da li je to napravilo neki jaz između ljudi koji su dolazili na građanske proteste i političan. Zagovornik si, verujem u ideju da građane se ovo prvo tiče i oni treba da budu u prvom redu. Dakle, za mene je svaki čovek koji učestvuje u šetnju preko 100 gradova jedan veliki heroj, jer je hrabro izašao i rekao je šta ima da kaže protiv ovog režima, protiv kog se buni. Građanski i politički ne postoji jasna distinkcija, oni su jedno i drugo. Na kraju krajeva, ja odlazim i šetam kao građanin, jako sam pripadnik političke stranke sa svojim sugrađanima. Dobro, to je u teoriji, ali jasno kad pričamo sa građanima da oni prave razliku, da kažu mi smo, nećemo da predstavljamo određenu partiju, mi smo građani, mi imamo određene nezadovoljstva, njih artikulišemo na ovaj način, dobro došli ste, stanete iza nas, ali nemojte se postavljati kao naši lideri. Da li tu nastaje jaz, to vas pitam? Pa nema, zato što je borba zajednička građana i političkih stranaka. Političari ne treba samo da budu u prvom redu i treba zajedno sa građanima da artikulišu stvari i ciljeve. Tako smo dobili i deo ovih set političkih zahteva koji se tiče, koji je izašao iz ovog protesta 1 od 5 miliona. Ti politički zahtevi imaju određene ciljeve koje žele da se postignu. Oni su usmereni protiv određenih ljudi, konkretno ljudi koji vrše vlast. I oni su usmereni protiv određene politike. Da li je to od nekog nevaspitanog lokalnog lidera iz SNS-a iz Srbije ili je to politika predsjednika ove države? Dakle, to su sve negde politički zahtevi. Građani dolaze iz najrazličitijih razloga.
Nekome smeta, videli smo nažalost, ovo što se juče dešavalo u Beogradu i možda je to nešto što će ga pokrenuti. Neko je već duži vremenski period iritiran nekim stvarima ili nepravdama s kojim se suočava u svojoj sredini. Kumulacija svega toga je onda ovo što se dešava kod nas u našoj zemlji poslednjih 7 meseci, a to jesu ovi protesti i oni bi morali da budu, dakle da se tiču prvo građana, jer građanin mora da bude uvek u centru bilo kakve politike. U njemu su dobrodošli javne ličnosti, glumci, lekari, političke stranke, udruženja, svi oni koji imaju nešto da kažu na kraju krajeva i trebalo bi da ponude u odnosu na ono sa čim se trenutno suočavaju. A kako onda objašnjavate to što više nema u prvim redovima i na govornicama javnih ličnosti koje su na početku, da kažem, vodile ove proteste? I to upravo zbog toga što oni kažu da se gubi taj neki građanski duh i da se sve više ti protesti postaju vođeni političarima. Znate kako, i tome je doprinulo naravno i aktivno bavljenje ovog režima, kome je ovo smeta. Između ostalog, možda i odlaganje za neke političke zahteve koje smo dobili tek negde u aprilu mesecu. S druge strane, dobar deo javnosti i takva se atmosfera napravila je 13. april očekivao kao dan den kada će se nešto desiti. A prava istina da je ova borba maratonska, jer ovaj režim je spreman na sve. Oni su se dugo spremali da vrše vlast, uzeli su je, to na beskrupulozan način ali rade. Ali ko je gradio, izvinjavam se, 13. aprila veliko očekivanje, to nisu građani. I opozicija, građani. Jeste, opozicija tako je, i opozicija imala greške. Onda je razumljivo možda razočaranje građana koji kažu jeste. Da su tog dana očekivali nešto drugo, a ne najavu. Svakako, svakako. I opozicija i pojedinci, jer u našoj zemlji je važno shvatiti. Naravno da oni ljudi koji su se okupili oko nečega, od njih se očekuje da nešto kažu, ali svi mi imamo odgovornost i onu ličnu. Jer razumete animozitet prema političarima, građana? Pa da, razumem, jer kod nas se teško menjaju stvari. I kod nas ljudi su puno puta bili razočarani. Ja sam pripadnik Demokratske stranke i podelit ću sa vama. Lično, naravno da mi smeta kada se kaže da je Demokratska stranka kriva za svih 12 godina, koji pritom nije tačno da je 12 godina upravljala ili bila sama na vlasti. Pa nije sama, ali je imala prilično ključnu ulogu u jest, svemu tome. Jest. Znači, ali onda potpuno razumem, jer su građani od nas najviše očekivali. Zašto onda ne spočitavaju drugima koji su bili deo te vlasti, a bili ih je mnogo. Dakle, i danas su aktuelni. Demokratska stranka je platila svoju cenu. Možda nije sela na rezervnu klupu, možda u jednom trenutku je isključena sa stadiona. Demokratska stranka je vitalna i želi da razume gde je grešila, želi i u svojim lutanjima i u greškama koje je pravila da ispravi stvari i da bude, ajde da kažem, partner građanima i drugim pravim opozicionim strankama. Ne prenaglašavajući svoju ulogu, ali biti, ako ništa, sada razumniji glas razuma za neke buduće izazove i ove sadašnje s kojima se suočava. Zbog čega protesti slabe? Protesti slabe jer smo, po meni, očekivali da će mnogo biti intenzivniji i više stvari da se desi. Imali smo i greške u samoj taktici, možda i u delu strategije. Protesti su jedino što je dobro i što bi moralo da ostane prisutno zbog ovog društva, ne samo zbog ovih ljudi koji izlaze i negoduju. Da ova vlast iole razume, ona bi skapirala koja je poruka, ne bi ovako brutalno komunicirala i relativizovala stvari. Ali, nažalost, mi imamo ljude koji nisu spremni da čuju kritiku, imamo ljude koji su osori, agresivni, samozaljubljeni u trenutni rejting koji imaju. I u opoziciji vlasti? Pa pričam sada o predstavnicima vlasti. U opoziciji, pa u opoziciji ima puno opozicionih stranaka i lidera. I to je jedna od tekovina uspešnih koje je ovaj režim uspeo da uradi. Dakle, da napravi mnogo malih entiteta i da onda nemamo jasnu artikulaciju i da nemamo jasno grupisanje. Ono što opozicija mora da uradi, to jeste sada i kroz Savez za Srbiju, što je videla da je potrebna jedna širina. Apsolutno smatram da je tako vreme došlo da zaista razlike moraju da se potpuno potisnu, da se i drugi uključe i još aktivnije, ako treba još formalnije, a sve zbog građana. Jer ovo se ne tiče političkih stranaka, tiče se samih nas. Hvala vam na ovom gostovanju. Bojan Tatić iz opštinskog odbora Demokratske stranke Vračar. Hvala vam.